sjebalo se protekli godina. Vreme se promenilo, pritisak nisam ni merio. Samo sam hteo da se unezverim, da se preopteretim, možda da poletim ako se odlepim. Kad sam pravio sranje, tad sam bežao iz grada, vukao maglu i sneg glava. Bila je mlada, mnogo toga se promenilo, izvito perilo. Vodio sam put mojom idejom i mojim perom, ali preopterećeno, nesrećno, samovoljno, samohodno, reko s Bogom. Ljudi su klečali pred jednim Bogom, kao robovi pred faraonom. Sve to mesto bude prokleto kad se vodiš mojim gestom. I dalje cirkam ko pre, haos u glavi, imam preko 30 dina, put ne znam da li je pravi. Vrtim dane u mašini života kao kroz vreme, derem se zauvek mlad bre. Opterećenje, ne mogu vratiti suze, jako peku mi lice, koraci bole ko rane od starog lovna ubice. Miriše tiša, detinjstvo, rat, sankcije, pesma, rastu sa dovlom. Sve to znala je Keva, jeste da sudbina prašta mnogi. Reći će kao okreneš glavu kad prođeš, nećeš da kažeš mi ćao. Jedna pesma kaplje po klaviru, daj mi apsin. I nije bitno brate koliko ima sati. Sjeti se 90-te, kako smo odrastali uz led i sneg. Sve